Ministar bez portfelja zadužen za unapređenje razvoja nedovoljno razvijenih opština, gospodin Novica Tončev, ovoga jutra naš gost, ministar, dobro jutro, dobro nam došli. Ja ću ipak da kažem da je dobar dan. Dobar već. Dan, jeste, mi smo se već veće, i razbudili. Sunce, hvala vam na pozivu, izuzetno mi je drago. Sam evo, danas mi smo ovde. Se upoznali slučajno. I da odgovorim na sva pitanja. Da, jedan put ima ih mnogo. Transparentno, javno, da bi građani Srbije imali pravi uvid u realno dešavanje. Nisam o tebi mnogo znao. Videli smo se u hotelu Slavija. Bio sam šokiran. Ti si rekao, ja sam ovo napravio kao mladi inženjer. I kaže, nisam samo ovo napravio. Napravio sam i podzemni prolaz kod Vukovog spomenika. I napravio sam ovo, i napravio sam ono. Ja sve ove zgrade znam. I ovdje je sve šta si ti kao mladi inženjer napravio. Firma je osnovana od tvog dede, ne od da, tvog oca. Jest. I nismo mi ni znali šta je to Tončev grad. Ja sam čitao o novinama o tebi. Koliko je bilo naslovnih strana jedno? Služite mi, ja sam... 40... Ono, nije 40, upravo 74 naslovnih strana je bilo samo ove godine. Samo je jedan ovaj tekst bio dobar, kaže Tončev ustupio jednu ministarsku platu porodici Marinković. Što je čekaj, bilo? To je jedan pozitivan. To je samo jedan pozitivan otprilike bio. Možda ima još neki, ne mogu dobro, da setim. Dobro, a neka te prijatelji kažu, to je zato što nisi otkupio istinu o sebi, pa... Nisi se bavili time i nisi znali da je to možda nudili važno. Nudili su ti da ostaneš bez ovakvih naslovnih strana, u kojima su napadi na tebe, sumnje, a ovo što je ovdje, što si izgradio, nije objavljeno nigde. Nigde, to neće ni dojave. Ja nisam, nisam ni znao da si inženjer, nisam ni znao šta si sve radio po Beogradu. Ja sam i prihvatio poziv danas da gostujem kod vas, iako što kažu svaki dan sam na terenu, svaki dan radim, svaki dan razgovaram sa građanima, takav i posao ministra. Ali ovdje vi u studiju i vaši gledalci treba da vide, da li vide ovdje jednog sposobnog privrednika ili kontroverznog tajkuna. Druga stvar, treba dosta novinama bilo da li vidite ovdje jednog iskrenog ljubitelja fudbala i sportskog radnika ili jednog kladioničara i da li ovdje ispred vas se nalazi drug Novica ili salonski ministar Tončev. To su neke teme o kojima bi ja razgovarao. Zato što u celom poslu svom koji sam se bavio do sada i radio, nisam preskočio ni jednu stepenicu. Evo počnu prvo od politike da vam kažem. Znači, bio sam predsjednik mesne zajednice, bio sam potpredsjednik Skupštine opštine Surulica, bio sam predsjednik Skupštine opštine Surulica, bio sam predsjednik opštine Surulica, bio sam narodni poslanik i sad sam ministar u vladi. Znači, ni jednu stepenicu nisam preskočio, nego sam počeo od najmanje jedinice, od mesne zajednice. Znate šta, ono što niste, samo u svoje mesto ne može da budete. Znači, ja ne mogu, ja mogu da odem u neku drugi grad ili u neku drugu državu i da se predstavim kako god hoću. Ali mojim sugrađanima u Surulicu moram da se predstavim takav kakav jesam i zato sam i pobeđivao na izbore i moj slogan je bio na izbore, lokalni glas se daleko čuje, a sad zahvaljujući i predsjedniku države, predsjednici vlade i predsjedniku moje partije, ja sam ministar u vladi Srbije i tako da mogu da doprinesem da se stvarno taj lokalni glas daleko čuje, da se vide kako žive ljudi ne samo u Beogradu, već i u tim manjim opštinama. Surdulica. Samo ovaj, ajde. Evo, to ide dok vi govorite dok u Krivalice. Evo, ovako, znači, rekao sam u politiku. Što se tiče firme, ja sam ponosan na to. Završio sam, bio sam odličan učenik, završio sam fakultet na vreme. Čak sam i ispite dao na doktorske studije. Nisam branio doktorsku disertaciju, to su novine se bavile time jedno sigurno mjesec dana. Jer se hoću da uradim stvarno rad i radim zajedno sa mojim sinovima sada i sa mojim kolegama sa građanskog fakulteta radimo jedan projekat koji će da izađe možda i ne u moje vreme, ali pošto imam dva sina, jedan inženjer, jedan arhitekta, u njihovo vreme zvaće se Tavanica Tončev, to je jedna novina u građevini i to pripremamo da radimo. To neće niko da napiše jer u Srbiji su afere najbitnije, nikad nećete da napišete nešto pozitivno, posebno kad ste u politici. Tako da vam kažem, ja sam u firmu počeo ovako, znači,
Moj deda je bio građevinac, moj otac građevinac, ja se bavim građevinom, inženjer sam, moja dva sina su inženjeri, moja žena je inženjer. I niko nikad nije radio u društveno ili javno preduzeće. Svi su uvijek imali privatne firme. Znači, deda je imao firmu u Kraljevini, u Jugoslaviju, otac u Titovo vreme. 88. godine sam ja nasledio. Znači, počeo sam od tri radnika kao građevinska radnja, da bih od 2004. godine napravio preduzeće Tončev gradnja, koji ima negde od 150 do 200 radnika. I ponosan sam na to što nikad ni jedan dan nije zakasnila plata, doprinosi radnika ili bilo šta. Ovo hoću da povežem, kad sam rekao ono da li sam ovde drug Novica ili gospodin Tonča. Ja sam u partiji čiji je program socijalna pravda, jednakost i radnička prava. Mene često pita i moj predsednik partije Ivica Dačić, kaže kako ti kao kapitalista ili brineš sa radničkom klasom ili ste član socijalističke partije. Pa gledajte, i svuda na zapadu socijalista ima. Kako jedan vlasnik može da brine o radnicima? Znači, ako je radnik zadovoljan, ako radnik prima na vreme svoju platu, ako od tu platu može da školuje decu, da kupi lekove, da se leči, da ide na odmor i da živi normalno, to je briga za radničku klasu. On je radnik pa radnik, nije išao u školu pa da radi. Znate šta, ja sam živao u vreme kad su dobri učenici i odlični učenici se spremali za fakultete. A učenici koji su bili slabiji iz rezultata, oni su išli na zanate. Međutim, sad se vreme promenilo, sad nađu neki posao, onda kupe diplome i zbog toga smo mi ostali u Srbiji bez zanata. Nemamo zidare, nemamo vodoinstalatere, nemamo molere, jer svi nađu neku vezu preko partije, preko bilo koga, nađu neki posao, kupe diplome. I najveći sam zagovornik protiv kupljenih diploma. Po meni je najveće krivično delo kupovina diploma veće nego, na primjer, neplaćanje poreza ili bilo šta. Zato vi niste mnogo ni obraćali pažnju, zamerali i bavili se raznim demantima na razne natpise, evo 69 negativnih naslovnih strana, znajući da je, nažalost, narod navikao da neko ko ima, on je to ukrao. I došao je na poziciju političku zato što nije imao, pa da bi stekao to nešto. Iako se mnogi nisu upozabavili time šta je 50 godina tradicije vaše gradnje Tončeve i da ste vi u politiku došli kada ste već bili ostvarili u svakom smislu i obezbedili tri generacije ispred sebe i da niste imali potrebu da preko politike dolazite do novca. Evo vidite, ako pogledate taj katalog, reći vam samo jedan podatak. Pored kapitalnih objekata koje je moja firma radila u Srbiji, ja sam od 90. do 99. do 2000. godine radio u Negotinu. Gde je Negotin, pretežno su ljudi gastarbajteri, radi inostranstvo. Evo, to su divne vile koje su naše ljudi napravili. Spremajući se za ovu emisiju, računao sam da sam negde 570 kuća uradio u... Evo, ovo kuće, to su kuće, u Negotinu, Nemačkoj, Švajcarskoj. To su neke od nje, od nekih kuća. Znači, 570... Čekaj, ovo je sve u Negotinu i okolini. Sve u Negotinu i Negotinska sela. 570 kuća sam negdje uradio. Možda sam i propustio neku. Pa zamislite, 100 eura sam zaradio na svaku. Da li sam ja to ukrao kao tajkun ili sam zaradio? Znate šta, novac? Zato u Srbiji kažu tajkun kad dođe neko koji ima para i koji radi sa prijedom. Ali gledajte od kad ja radim i od kad moja firma postoji i šta sam sve uradio i kako zaradio pare. Primer, dođe neki strani investitor. Mi ne znamo kako je zaradio pare. I on je za nas investitor. To je poštovanje. Pa je poštovanje. Država mu pomaže. A naše privrednike smatramo tajkune. Ja neću Možda je neka stvar napad na mene od nekih medija ili nekih ljudi, možda je to da odvrati dobre privrednike i uspešne privrednike da se bave politikom. Jer onda kaže, ako uđete u politiku, onda vam ništa ne vredi što ste 30 godina radili svoj posao, zarađivali novac. Onda ćete biti ocrnjeni, onda ćete biti... Meni je jedino drago kad izađem na izbore i kad u moje rodno mesto Božica, gde sam bio predsednik mesne zajednice pre 30 godina, dobijem 99% glasov. To je onda podržaj. Kad izgubim izbore... Drugi ne smeju da se kandiduju u svom rodnom mestu. Uvek ima liste. Uvek ima u Surlici bar dve liste. Ima jedna SPS, jedna SNS. Kod nas lokalni SNS nije hteo sa nama. Imali smo dve liste i jako dobro sarađujemo na republičkom nivou i u vladu smo i dobar odnos ima i moj predsjednik Aleksandar Vučić. Na lokalu nije takva situacija.
Tako da, da su tamo znamo šta se desilo. Po ko zna koji put si dobio izbore, krenulo su afere, hteli su da ti otmu pobedu. Ti si onda najavio da ćeš blokirati puteve, da ćeš narodni ustanak povesti. Znaš sam šta je sve pisao novinama. To što su pisali, to su ovdje nije. I srećom, to je lego. To nije, da, ne, ne, to nije tačno. Ljudi znaju ovaj, šta je istina. Znači, u Surdulici su bile dve liste, znači, ovaj, od 35 odbornika, 18 odbornika ima Socijalistička partija, 17 odbornika ima Srpska napredna stranka. I ja sam pozvao ovaj pismeno opštinski odbor Srpske napredne stranke da učestvujemo zajedno u izbore. Oni se nisu složili, a onda su neki od njih lokalni lideri, za koje mislim da ne zna ni predsjednik partije, da ne zna niko, pokušavali da kupuju odbornike i meni se jedna odbornica požalila da su dolazili kod nje da joj nude stan u Beogradu, bilo što da bi prešla kod njih. Upoznao sam vrh Srpske napredne stranke i to više nisu radili. I onda sam na slučaju na Skupštini rekao, ako menjate izbornu volju građana Surdulice kupovinom ili ovaj odbornika, da socijalisti Surdulica neće da sede. Da će izađu ako treba i na uliču i na put. To nema nikakve veze sa demonstracije koje su u Beogradu, to nema veze sa državom, to nema veze sa nekim buntom. Samo smo ovaj, to rekli. Dobro, onda je to proširano da sam ja, da sam ja protiv države, da sam antidržavni elemena, da dižem bunu, kakvu bunu. Jedna Surdulica će da podigne ovaj idemo bun. Na ali dajmo da vidimo aktualne događaje. Evo, mi znamo danas... Dakle ti vila na Dedinju. Čekajte, to je posljednja vest. Hajde, u centar ste udarili. Ajmo. Čitam ovih dana, ministar je kupio vilu na Dedinju. Evo, prvo hoću i vas i vas i gledao sam pitam, ko može da bude vlasnik vila na Dedinju? Da li po nama u Srbiji na Dedinju mogu da budu pevačice, pevači, starlete, neki strani državljani, futbaleri i bilo ko, a na primjer ne može jedan inženjer ili jedan lekar da kupi vilu na Dedinju. To je veliki problem što ste ministar. O, zapitan, ok, ministar sam sad, a 2010. godine nisam ministar. Čekajte ga, i ova tvoja vila ili ona nije, što slušaj, je bila u novinama? Slušaj, ja sam, o, evo, za vas. Evo, sad čekajte, molim vas, samo da režijem. Slušaj, ja sam... Ministar Tončev je napisao knjigu. Ne, ne, nisam napisao niti knjigu, niti poču. Nego je napisan roman o njegovoj vili na Dedinju. Nije napisan ni roman, nego ja nigde u životu ne idem praznih ruku. Znate, i u selo kad odem, ovo odnesem bar gajbi piva. Ili kafu, i sok, i ratluk, ili šećer. Razmišljao sam šta da kupim ovde vama u studiju i uđem u knjižaru i vidim naslov. Niti sam ja pisao, niti znam šta ima u knjigu, ali naslov kaže ovako. Vila na Dedinju, kaže, jedna vila u elitnom delu Beograda krije mnoge tajne. I ovo je za vas u studiju poklon od mene. E, ne znam o čemu piše knjiga i šta, ali naslov mi je bio da vam kupim poklon. Ova vila na naslovu znao, strane nije tvoja. Niti ova, niti ona koja je bila a u novina. A nije ni ona u novina. Nije ni u novina. Evo, ja sam ovaj, doneo fotografije. Ne, ima, da, ima, da ima. Na fotografije, video su fotografije tvoje vile. Fotografije. I ovo nije vila. Hoću još jedan put prvo da vaši gledalci, javnost u Srbiji zna. Ovo je jedna kuća, evo kako izgleda. Ako evo, može. Sad ćemo da vidimo dalje. Evo, to je koja... Mogu li ja vas da zamolim da ja pokažem, da vi slobodno komentarišite, pa će kolega da... Da slika. Izvolite. To je kuća mog ovaj, pokojnog prijatelja koji je napravio, ne znam kojih, 90 i neke godine, koji je, nažalost, preminuo. Ostao iza sebe samo jednog sina i on je ovaj, preminuo i njegova supruga lekar i mala devojčica mu je umrla u godinu dana, ostao iza sebe samo jednog sina. I moja ovaj, firma Tončev gradnja je 2010. godine njemu pomogla da plati legalizaciju i onda je napravljen ugovor da ova vila bude ovaj, prepisana na Tončev gradnju, kad se proda kuća, da Tončev gradnja naplati sve troškove, a da se novac da tom detetu. Do dan danas nije kuća prodata, a evo pre neki dan su mi i poništili upotrebnu ovaj, dozvolu iz 2010. godine i onda je zbog tog izašlo ovaj, to da ima vilu. Druga stvar, gledao, čitao sam neke analitičare koji kažu da li je Tončev prijavio ovu vilu ovaj, agenciji. Vila, mnogi ljudi u Srbiju, neki razumeju, ali hoće namjerno da pričaju, neki ne razumeju, imovina fizičkog lica, imovina pravnog lica nije. Da bi ova kuća, zovu je vila, bila vlasništvo Novice Tončev. Novica Tončev treba da ima 1.000.000 eura, da uplati na račun firmi Tončev gradnja 1.000.000 eura, da plati porez, a agenciji treba da dokaže odakle mu
Tako je. Milion eura. E, to je postupak da bi bila vila Novice Tončak. Da bi bila tvoja, mora pa ja da je kupiš da je kupi. Od svoje pa firme. Ja gradim trenutno, ovo je moja firma, gradi u Srbiji od nekako 150 stanova sad. Nešto u Nišu, u Surdulici. Pa da li su svih 150 stanova vlasništvo Novice Tončak? Ne, od tih stanova, od te kuće, od toga svega žive 200 radnika Tončak gradnje, plaćaju se plate, plaćaju se doprinosi, dažbine državi i od toga to nije isto vlasništvo Novice Tončak. Dobro, u medijima je predstavljeno da ste vi došli i rekli dobar dan, hoću vilu. Evo, milion i po, slušaj, ja plaćam. Slušajte, da sam došao i da odem sad. Ja znam koliko para imam i predao sam agenciji, mm-hmm. koliko imam svojih para Novice Tončak i niko meni ne brani da kupim šta god hoću sa tim parama. Mogu samo da dokažem da li sam na te pare platio porez i da li su pare čiste. Još jedna stvar. Znači, kad dođe neko iz inostranstva, on donese i kupi šta hoće. Ja i dalje pozivam naše privrednike, naše mlade ljude, da novac može da se zaradi u Srbiju. I da u Srbiju prestanu neki mediji da govore ljudi koji rade i zarađuju novac da su tajkuni. Ja pozivam sve privrednike, a i mlade ljude da otvore firmu i da rade u Srbiji i da u Srbiju može da se lepo zaradi i živi. Evo, ja sam primjer od toga. Ja pišu dio, znači nemam vilu, nemam avione, nemam nešto, ali sam rekao da sam kao ostvaren čovjek, neću da kažem bogat čovjek, ne znam šta to znači, kad je neko bogat, koliko da ima da bi bio bogat, ostvaren čovjek, i tako sam ušao u politiku. I molim da i ljude ostvarene uđu da se bave politikom. Mnogi kažu da ste upravo zbog toga sumnjivi jer niste lako potkupljivi, zato što imate već iza sebe dosta i ne znaju šta će sa vama. I da smetate. Slušajte, ja uvek kažem ono što mislim. I u tome je problem. Pa slušajte, da vam kažem nešto. Znači, da li ja mogu da kažem nešto loše? Evo, svi kažu, na primjer, da li nekad napadam pred... Da li mogu nešto da loše da kažem? Znate šta, ja živim u Surulici i dan danas, jako sam ministar, sa porodicom i svaki dan putujem Surulica, Beograd, na sednice... Za koliko stigneš? Znači, da li mogu nešto da kažem protiv predsjednika Aleksandra Vučića koji je inicirao i napravio autoput kad ja sam stignem za 2,5 sata od Surulice do Beograda, nije mi je trebalo 3-4 sata. Mm-hmm. Da li mogu nešto što kaže, ako ništa drugo, Bog vidi sve, da kažem da nešto loše protiv Aleksandra Vučića koji je napravio inicirao taj put. Što ga neko pre njega nije napravio? To se ja pitam, i kako mogu nešto loše da kažem? Neke stvari kad neki političar loše uradi, ja ću sigurno... Kakav je vaš stav, kada ste pomenuli predsjednika Vučića, koalicija SPS-a i SNS-a ja i na budućim izborima? Da se vratimo nova dešavanja, doću na kraju da vam mm-hmm. kažem. Pošto se spremu izbori i oko toga... Jeste, ali evo, posljednja afera je bila, to su te Pandora papiri, i tebe su optužili firma na Devičanskim ostrovima, otkud tebi firma, ti si rekao da je otvoren račun, da nisi ništa radio preko toga, i nema da su neke pare prelazile preko tog računa. Ali tu imali su papire i Tony Blair i najveća ličnost iz sveta. Tako da je bilo pitanje časti da bude. Znači, ja sam sa Jordanskim kraljom, sa Milo Đukanovićem, sa Tony Blairom, sa nekim Rusom. Svaka čast. Slušaj, to meni godi da je to tako. Ja da vam kažem, neki ispituju ljudi da li sam nešto prenao, nisam. Ali gledajte, moja otvorenost se ponekad zloupotrebi. Naročito kod ovih mladih novinara, ženih dokazivanja i senzacija. Da objave neku senzacionalnu vest i onda tako se desilo. Ja cenim rad svih tih novinara koji su radili Pandorine papire. Kažu 150-200 novinara. Krik je dobio kod nas, valjda to neko ekskluzivno pravo, mm-hmm. ali sigurno znam i već sam obavešten da je Krik dobio da to pošteno odradi. I ja kad me pozvala novinarka, bio sam korektan, nisam znao o čemu se radi, o čemu će da pričamo. Oni su snimali moj razgovor, jer nisam mogu ni da se setim. Da sam radio nešto sa tom firmom, bilo koji posao, bilo, ja bi se setio. Otvorio sam firmu i zatvorio firmu. I sad ću to da vam kažem, firma nema račun, ništa nije radila. Pre 12 godina. I ona je došla kod mene, zajedno se dogovorimo, da mi kaže šta da spremimo od papira i kad ću da snimam, da dam intervju, da ima uvid. Ja nisam ni znao, oni su jedan put došli. Da li je ovo vaš potpis? Da li ste ovo sećate? Da li sećate ovog čovjeka? Da li se ovo... Ja sam im rekao, ne sećam se, za 2-3 dana proverit ću o čemu se radi. Znate šta, od 2010. godine švajcarska neka investiciona banka je davala kredite za izradu hidroelektrana. I ja sam hteo da otvorim firmu u Švajcarsku da bi radio u Srbiji. I dao sam agentima da mi otvore firmu
platio, ne znam koliko je to bilo. Međutim, nisam dao da mi se otvori firma na Devičanska ostrva. Firma jednu, u toj firmi, samo za jednu godinu je uplaćeno ne znam koliko eura, 500 ili 1000 eura, da bi živela firma, odnosno troškovi održavanja firme. I ništa više, nema ni račun, ako 7 godina ništa ne plaća, to ona se samo ugasi. I firma je ugašena, znači Krik je prečuto da firma ništa nije radila, da nema ni jedan dinar prometa, da imaju papir, da je samo za jednu godinu plaćeno održavanje održavanje te firme. I ja sam imate uzo, te papire i vi ja ste to prikupili. Slušajte me, ja sam znači pošto uvijek hoću da izađem pred moje građane i pred svega isprava, ja sam uzeo ovako presek jedan, znači dana 7.10.2021. godine Krik je objavio članak o mom pravnom licu i o mojoj povezanosti sa njim. Ja sam 9.10. da je sad 21. godine angažovao nezavisne ekonomski istražitelji iz Londona, koje sam platio da u hitnom postupku sprovedu nezavisnu istragu o svim aktivnostima ovog pravednog lista njih i njihov radi u toku. Trenutno koje raspoložive podatke imam, znači da je firma osnovana i registrovana odgovarajući registar 13.9.2010. godine, dobila jedinstveni matični broj i registrovana je na adresi registrovanog agenta. Dana 30.11.2011. godine je plaćeno godišnje taksa za rad firme i isto je verifikovano u taj registar. Dana 30.4.2012. je po sili zakona izvršeno apsolutno zatvaranje pravnog lica, arhiviranje podataka o istom zbog apsolutne neaktivnosti i neplaćanja, neobnavljanja godišnje dozvole. Znači, 7 godina ako ne obnovite, on je automatski... I to ugasne. Krik objavio. Krik ovo ništa nije objavio. Krik je objavio, tu je sedmično bilo da je Tončev zaboravio... Vi ste zaboravili, pa ste se naprosto setili. Evo, ja vas pitam kao voditelje. Pre 12 godine pozvali ste nekog u emisiju. On nije došao. Ne možda se setite. Da je došao, setili bi se sigurno. I samo sam tražio od novinara Krika, dajte da mi 2-3 dana. Dokumentaciju. I onda me pita novinarka telefonom, i to nisam znao da snima, pita me, kaže, kako ste, pre 3 dana ste rekli da nemate firmu, da sad imate. Da. Pa kako, da sam nešto radio sa tom firmom, ja bih se setio. Znači, firma ništa nije radila, dobio sam papire, tako da... Za kraj, da se pripremimo, poslednje tvoje optužbe su za fudbal. Ti si ljubitelj fudbala od najranijih dana, pokušao si da aktiviraš fudbal u Surdulici. I za to su vas optuživali. I to te optužuju. Iako fudbal treba da se aktivira širom Srbije. Ne znamo iz kog mesta će doći najveći fudbaleri. Ti si ljubitelj, ti si i svoje pare investirao u to, a onda su te napali. Da ste iz opštine, iz budžeta opštine Surdulice dodelili 132 miliona dinara. Onda su te... I to godišnji. A optužili su te i za kladionice, da učestvuješ u klađenjima. E sad, šta je od svega toga istina? Evo ako ja da vam kažem, znači ja sam do 2008. godine bio predsjednik fudbalskog kluba Radnik Ja. 2008. godine kad sam postao predsjednik opštine, dao sam ostavku i onda je posle mene su se promenili 2-3 predsjednika, na kraju je sad moj sin predsjednik. Posle mene su bila 2 druga predsjednika. Fudbalski klub Radnik je jedno sportsko udruženje opštine Surdulica. I to nije moje udruženje, niti je od mog sina, niti bilo šta. Po zakonu svaka lokalna samouprava finansira sportska udruženja po programima koje naprave. I nikako, znate šta, oni su sakupili za 5 godina koliko je dato para iz opštine, 130 miliona je dato za 5 godina. Dinara. 130 miliona dinara za 5 godina, to je znači 20 i nešto miliona godišnje. I onda je stavili Tončev daje. Evo vidimo kakav je stadion, to je dio. Evo je lepota za Surdulicu. Da li ima neki ovo grad? Ovde država nije uložila, lokalna samouprava i fudbalski klub Radnik su sami pravili ovaj stadion, sami investirali. I meni je drago da posle mene, ja kad sam otišao, Radnik je bio iz zone, prešao u Srpsku ligu, sad igra Superliga. I tražio sam posle ovih naslova izveštaje od fudbalskog kluba Radnik. Oni su mi dali da su za 5 godine zaradili 550 miliona dinara od prodaje igrača, od sponzora, od TV prava, od solidarnosti iz UEFA.
tako da se fudbalski klub Radnik uopšte ne finansira od lokalne samouprave. A znate šta, tamo i žive od toga 40 porodica, nijedan radnik u Kovi nije otpušten. Uvek mladi ljudi idu i da pomažu i bolnicama i građanima Surdulice, tako da sam ponosan na klub Radnik. Posle toga, znate, kao što sam rekao, nijedan stepenik nisam preskočio i ovde nisam. Znači, bio sam predsjednik jednog malog kluba u Surdulici, onda sam predsjednik regiona, fudbalskog regiona Istočne Srbije, bio sam potpredsjednik Fudbalskog saveza Srbije. Tako, uvek sam išao redom i nijednu stepenicu, nego korak po korak, kako u sportu, tako u poslu, tako i u politici. Da li vas, evo, suštinski dotiču ove naslovne strane? Vi se niste ni oglašavali, sada ste se odazvali. Nisi ni demantovao, niti ste se bavili time. Neću ni da demantujem, neću ni da, neki su moji advokati tužili, neke sam povlačio tužbe. Znate šta, niko ne može da napravi od vas ovo što niste. Mogu da napišu jedan, dva ili pet dana. Ja sve dok dobijem izbore u svoje mesto, ja ću se bavim politikom. Kad me neće moji ljudi, onda više neću se bavim politikom. A neke stvari se moraju nekad i dokazati. Evo, samo za kraj, ovdje sreli smo Dragana Vučićevića. On je napravio malo šaljivu priču o tebi oko sabora Trubača u Guči. Da si ti sedmi orkestar lično ubacio kao ministar. I da kao ministar imao si ekskluzivno pravo diskreciono da ubaciš još jedan orkestar. Evo, vidite. Znači, Guča je ovo da objasni vašim gledalcima, ne znam koliko vremena. Čekaj, najveći trubači su iz svog kraja. Slušaj, ko pobedi u Surdulici, taj pobedi u Guči. To je uvek tako. Obično, vi imate svoje takmičenje i taj je budući pobednik Guče. Mi u Surdulici smo imali 15 registrovanih trubača koji su hranili po 10 ih ima, znači 150 porodica samo od trube, dok je bilo vreme. Sad su spali na 6-7. To je problem i lokalne samouprave i države, kako da pomognemo tim ljudima i da oni ostanu da mogu da zarađuju leba od tog svog zanata i za mene su oni umetnici. Ali znate šta je ovaj problem? Znači, Guča ima 4 predtakmičenja. Surdulica, Kovačica, Zlatibor i Boljevac. U Surdulici uvijek bilo oko 30 takmičara. Ove godine samo 7. A po ključu Surdulica je davala 6 orkestra. 7 su se prijavila. Ja sam samo pozvao organizatora, ljudi, stavite sedmo. Kad se uzeli 6, dajte i ovo 7. I oni su dali 7, a šta sam onda mogao da biram? 6 i zapravo žiri, ostao 7. Kako sam ja mogao da utičem? Ali senzacija da napiše neko. Ali svaka čast. Stončer su sve meša. Meni je drago da su svi 7 otišli. I drago mi je da je pobedio orkestar i Surdulicu u Guči. Ali to je obično uvek tako. Znate šta, novinari, evo, pogledajte te naslovne strane. Niko neće da napiše šta radi naše ministarstvo. Ministre, nema lepih naslova, nema tema. Neće ni da bude. Evo, pogledajte primjer. Vlada i predsjednik Aleksandar Vučić su sigurno formiranjem ovakvog ministarstva hteli da se razvije i onaj deo nerazvijene Srbije. Ja uvek kažem, uvek kažu, plate u Beograda su velike, a plate u nerazvijene opštine su vrlo manje zato što je skuplji život u Beogradu. Ja tu teoriju ne mogu da podržim. Skuplji je život u manjim sredinama nego u Beogradu. Znate, u Beogradu imate fakultete. Čovjek može da studira tu da ne plaća stan. U Beogradu imate ambulante, dom zdravlja na 100 metara. Neko iz selo treba da dođe 30 km da putuje. Neko ako hoće u pozorište da ode, mora da ode do Niš ili do Beogradu, veliki centar. U Beogradu imate sve. Možda je luksus skuplji u Beogradu. Ali život, i kažem da je uvek skuplji u manjim sredinama. I niko nije, što bi rekao, se bavio time šta radi naše ministarstvo, čime smo se bavili, koliko smo opština pomogli i šta treba mi kao ministarstvo, ja kao ministar koji sam vodio jednu nerazvijenu opštinu, da pomognemo, imamo 44 po statistici nerazvijene opštine, da jedna po jedna polako se približavaju i po platama i po načinu života kao Beograd. To je moj zadatak u ministarstvu. Zakazujemo sljedeće druženje ovdje u studiju da se ne bavimo raznim demantima i raznim natpisima, nego upravo o tome da govorimo ono što je važno za celu Srbiju, za unutrašnju Srbiju, decentralizaciju. Kad budeš gostom, onda ćemo o tim radovima i najavit ćemo i izbore. I sve o tome ćemo govoriti. Što se tiče izbora, ovako mi smo imali... Ne, nećemo sad, nisu raspisani. Imaćemo vremena i pričamo o ovom. Znači, hoću da na svaku temu razgovaram sa vama. A da vam kažem, nekad mi je smešno, nekad mi je lepo, nekad je loša reklama. Evo, vila. Dobra lepa vila, možda i tvoje. Tako da mene politika ne opterećuje. To da znate. I on, mogu da napišu ljudi šta hoće. Ja znam ko sam i šta sam radio i ponosan sam na svoj rad. I voleo bih da sljedeću emisiju stvarno zakažete. Ovo je zapravo vaš ponos. Da,
tačno. To što su radi i te kuće koje se napravili, te objekte, to stoji iza mene. Ali ovo, nažalost, ovo je prvi put prikazano na televiziji. Neće nikada se prikaže to, zato što možda ljudima to i smeta, možda i ljubomore. Znate šta? Da si manje radio, manje bi te napadalo. Bilo bi vam lakše. Nastavit ću još više da radim, nastavit ću i moja teta da radim u Tončev gradnji, ali bi stvarno voleo da sljedeću emisiju malo da vidimo kako da po radu ministarstva i kako da pomognemo tim manjim sredinama i da ne napadamo uvek sve što se uradi u lokalnom samoupravu kao što napadaju to fudbalski klub Radnik. Bilo bi lepo da imaju svaku malu opštinu, ne mora da je fudbal, nek ima odbojkaški, nek ima košarkaški. Neka svako napravi svoje. I meni je ponos što je Surdulica grad mladosti, lepote i sporta. Hvala. Hvala ministre, hvala na izdvojenom vremenu. Vidimo se uskoro ponovo i bavit ćemo se nekim drugim temama. Sada nastavimo dalje. A morali smo ovo sve da demantujemo.